Ćao ljudi, ja sam Parkić. Mislim da ovih dana Koreja je jako popularna među Srbima. Nisam siguran da li sam tačan, ali ja se osjećam tako. Znači, Koreja je popularna zemlja među svima, jer da? Tako da veoma mi je srećno o tome. U svakom slučaju, ponekad ljudi kažu kao u fazonu, šta je uopšte Koreja? Šta je uopšte Azija? Takve stvari, razumiješ? Onda, htio sam da kažem nešto o tome. Znači, Azija je nekako komplikovan deo sveta gdje ima mnogo razlika. Možda već znaš da je Azija totalno drugačija od Evrope. Na primjer, bio mi je kulturni šok kad sam vidio kako Srbi piju zajedno. Kad piju Srbi, onda gledaju svoje očeve jedno i drugo. Znaš, kao ovako, razumiješ? Ali u Koreji ne postoji takve stvari. Znači, u Koreji se smatra loše kada vidimo očeve. To znači nema poštovanje. Kada vidimo očeve, to znači jer nema poštovanje prema tebi. Tako da kada pijemo, mi ovako radimo. Ajde živjeli i ovako. Znači, ne vidimo očeve. To je drugačije stvari. Pa onda sam raspitao Srbima, zašto uopšte vidite svoje očeve jedno i drugog? Zašto? I onda jedan od mojih prijatelja mi je rekao, joj, zato što to je nekako poštovanje. I onda mi je bio kulturni šok. U svakom slučaju, Azija je tako drugačiji deo sveta. Pa onda zašto? Zašto moramo naučiti Aziju? Zašto uopšte? Pa zato što ako idete kući, obavezno imaš barem jednu stvar iz Koreje. Na primjer, Samsung, LG, Hyundai, Kumho Tire, Hanguk Tire, imaš svuda, znači imaš barem jednu stvar iz Koreje. Pa onda čak i u Srbiji imaš mnogo faktora iz Koreje. Na primjer, imaš nekoliko faktora u Nišu i u Leskovcu i naravno ima i mnogo Korejaca u Srbiji. Znači, Azija očigledno je da totalno daleko, ali u stvari Azija je kod tebe, razumiješ? Azija je bez kod tebe. Tako da bi bilo zanimljivo ako znaš Aziju. Razumiješ? Kad sam učio srpski jezik, ja sam se shvatio da nema baš tako naziv za uživanje u životu. Naravno mogu da prevodim bukvalno uživanje u životu, bukvalno na korejskom jeziku mogu da prevodim. Naravno, može. Ali ne mogu da baš prevodim kao prirodno, razumiješ? Kada prevodim uživanje u životu na korejskom jeziku, to nije to. Znači, mislim da nemamo baš koncepciju za uživanje u životu. Znači, baš uživaš. Znači, uživaš i onda pa popiješ kafu i onda, razumiješ, piješ rakiju, družiš sa prijateljima. Mislim, naravno mi družimo. Da, mi smo ljudi, tako da mi družimo, jeste, to je tačno. Ali mislim, ne baš kao Srbi. Ne baš kao što Srbi uživaju život. Mi uživamo životu, naravno, ali ne baš kao i Srbi. Mislim, nemamo baš koncepciju za to. Pa onda zašto je tako? U istoriji mi smo mislili da je lepo da pokušaš nešto u životu. Pokušaš na studiranje ili pokušavaš na učenje. Pokušavaš da radiš, to se smatra lepo, pogotovo u Koreji. I mislim zbog toga Korejci rade mnogo do života. Nema pauze, znaš. Tako da mi je sve drugačije, jeste. Znači, tako da sam bio mi je mnogo kulturni šok kad sam vidio Srbe kao oni pričaju 5 sati, 6 sati, bez smisla. Znaš, stalno piju kafu, pivo, rakiju
Joj, znaš, pošto sam Korejac, znam naravno nekoliko Korejaca koji žive u Srbiji, a onda oni ponekad mi pitaju kako je moguće da ljudi ovdje uživaju u životu, ne razumijem, tako pitaju. Znači, čak i njima je bio kulturni šok kako uživaju u životu i u stvari sviđa im se kako uživaju u životu. Zato što u Koreji nema baš takve stvari, razumiješ? Zato što nekako u Koreji uvek posao ili učenje i to je to. I do kraja života čao, to je to. Znaš, pa dobro, u svakom slučaju Korejci mnogo vole Srbe, zato što oni mnogo uživaju u životu. To je lepo, zar ne? Bilo bi lepo i prelepo, znaš. Ok, to je to, samo jedna stvar da kažem, Kosovo je Srbija.